A streljaštvo je jedan od popularnijih sportova kod nas, a u Srbiji tragedija u Beogradu otvorila je pitanje ko i od kada može da se bavi tim sportom. Šta kaže zakon, to ćemo čuti od naše Aleksandre Aleksandrović i njenog sagovornika. Aleksandre, da čujemo i detalje. Kolege, zakon kaže da svako može da se bavi ovim sportom, a mi se nalazimo u gradskom vazdušnom strelištu, a sa mnom je ovoga jutra Dragan Marković, sportski direktor Streljačkog saveza Srbije. Evo, dobro jutro i vama, pa da čujemo detaljnije ko može da se bavi i od kada ovim sportom. Dobro jutro i vama. Streljaštvom kao sportom može da se bavi svako. Zakon o sportu kaže da svakim sportom može da se bavi svako i to ne sme da bude privilegija nikog. Inače, streljaštvo kao sport je na programu modernih olimpijskih igara od njihovog osnivanja od 1896. godine i streljaštvo je sport koji razvija sposobnosti, odnosno osobine koje su veoma važne za život kako sportiste, tako i svakog građanina, a to je samokontrola i druga stvar je koncentracija. Znači, to su dve osnovne stvari, osnovne veštine koje se razvijaju kod streljaštva i bit ću slobodan da primetim da poslednjih godina nam dolaze više deca polaznika koji imaju problema sa koncentracijom. Koncentracija je nekako u zadnje vreme negde se izgubila i na tome se jako radi i streljaštvo kao streljaštvo jako puno radi na samokontroli i na koncentraciji. Poslednjih nekoliko dana ovaj sport se spominje u negativnom kontekstu. Kako je vaše mišljenje o tome? Na moju veliku žalost, kao i naravno svih ostalih građana, ovo što se dogodilo je stvarno strašno i ovo su teška vremena. Deca treba da se bave sportom, treba da budu napolju, treba da imaju društvo, da se igraju. Ovo što se desilo je neverovatna tragedija, ali prosto jako je teško sistemski se boriti protiv pojedinačnih slučajeva. To smo videli svuda u svetu. Mi se bavimo našim sportom, naš sport je divan, pozivamo sve i dalje da se bave našim sportom. Streljaštvo nikoga neće prepustiti, probuditi u njemu neke takve stvari. Streljaštvo zapravo budi druge stvari, kao i svi ostali sportovi koji decu treba da nauče da pobede, da dostojanstveno podnesu poraz, da nauče šta je ekipa, da nauče šta je sudija, šta su pravila, šta je komanda, da deluju u jednom društvu, tako da svakako je preporuka da se deca bave sportom. A mi imamo i talent iz ovog sporta koji osvajaju medalje. Srpsko streljaštvo je veoma visoko kotirano i u svetu i u Evropi. U svetu smo u nekih 10 zemalja, u Evropi u 4-5 najuspešnijih, što je ogroman uspeh obzirom na našu zemlju, koliko građana ima i sa kojim sredstvima, odnosno prostorima raspolažemo, ljudstvom. Najmlađa, najuspešnija trenutno nam je Teodora Vukojević iz Kragujevca, devojka koja je prošle godine u martu mesecu u Norveškoj u Hamaru bila šampionka Evrope sa nepunih 18 godina. Sa koliko godina može da se počne sa ovim sportom i koje oružje im je na raspolaganju? Streljaštvo kao sport nije propisano kada koji uzrast kreće, ali je uobičajeno da se krene s između 10 i 14 godina. Što se tiče oružja, to su zastavine puškice M81, 4,5 mm do 200 metara u sekundi, koje po sadašnjem zakonu o oružju i municiji spadaju u D kategoriju. I to je startno oružje. Sad ono što bih želeo posebno da istaknem jeste da se to treniru posebno kontrolisanim uslovima. Znači, svi naši treneri u streljaštvu su ljudi koji su nekada trenirali
streljaštvo. Streljaštvo je amaterski sport. To su sve veliki entuzijasti. Oružje nikada nije dostupno ni jednom sportisti. Trener ima ključ od metalne kase u kojoj se nalazi oružje. Municija, mete i tako dalje, dijabole. I to se odvija strogo kontrolisano, čak i pravila Streljačkog saveza Srbije koje uređuju naša takmičenja su rigoroznija od zakona o oružju i municiji i mi recimo imamo za taj uzrast, to je prva kategorija koja se takmiče, to su pioniri, na takmičenjima je obavezna asistencija. Znači ne može neko ko ima 10, 11, 12, 13, 14 do 15. godine da sam stoji sa puškom na vatrenoj liniji, nego trener sedi iza njega 1 metar i raspored se pravi tako da ukoliko iz jednog kluba ima 2, 3, 4, 5 takmičara, oni svi budu jedan pored drugog i trener stoji iza njih i on ima obaveznu asistenciju da bude sa njima, da im pomaže. Da li deca i uopšte bilo ko se bavi ovim sportom prolaze kroz testove? Što se tiče bilo kakvih pregleda i testova, zakon je predvideo obavezni lekarski pregled i to kod sportista se radi na 6 meseci, a kod trenera jednom godišnje se ide na lekarske preglede. Lekarski pregled sportski, kod sportskog lekara, sadrži pregled tog sportiste, da li je on sposoban da se bavi sportom. I to je ono što je zakonsko obaveza i to je ono što svi rade. Drugi deo pregleda se odnosi, odnosno druga vrsta pregleda se radi kada su u pitanju nosioci stipendije Ministarstva sporta. Taj pregled se radi isključivo u Beogradu na Košunjaku u Republičkom zavodu za sport i sportsku medicinu i on je puno detaljniji pregled u odnosu na ovaj obavezni. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Eto, dragi gledalci, čuli ste, ovo je bio Dragan Marković, a mi se čujemo u narednih pola sata sa drugom temom. Toliko za ovo uključenje studio. Tako je, Aleksandra, ovog jutra samo aktualne teme. Evo, pomno smo slušali šta je rekao tvoj sagovornik, znači isključivo baviti se streljaštvom kada u pitanju su streljane i treneri sportskog, odnosno Streljačkog saveza Vojvodine i Streljačkog saveza Srbije.